Ajde mali. Isa. Ja i ti idemo gore, Zen nas čeka u Benetton. Zato što ne slušaš. Zato što ideš sa strane, što sam ti rekao da ne smiješ. Hajde vozi. Hoš slušat? Hoš slušat? On smije, ti ne smiješ. Zato! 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 Pa šta te briga, zato što sam ja rekao? Zato! Zato što sam ja rekao! Nije tako, drugi odgovor. Nema drugog odgovora, jedan jedini, ja sam tako rekao. Ja sam ti rekao da ti se klima zadnji vez i prednji vez. Da ti može skija pas puknut na skokove. I na šumu i na cijelac. To samo nije skok. Jeste, ja sam ti rekao. Ljudi, brzo. Ideš u Benetton zato što se svađaš sa mnom. Ideš u Benetton zato što se svađaš sa mnom. Zato. Zato što se svađaš sa mnom. Zato. Sa? Ja ne smijem, ajde se, ali vezom bopten skroz. Isa smije na skok, ti ne smiješ. A ne bopten, vezom skroz. On bolje skače od tebe. A molim te. Zato ne mogu. Obećaj da ćeš normalno vozit, pustit ćete da ideš tamo, jel važi? Jel važi? Teško je držat da ne idem na skokove. Teško izdržat? Kako teško izdržat? Meni je teško. Kako? Tako jednostavno. Dobro. Obećaj da ćeš onda samo na male skokove, da ne ideš na velike. Obećajem da ćeš na male skokove. Dobro. Hajde sad furaj. Hajde furaj sad.